Ja. Mach mal so. Vama Formula 1 uživo. Vidimo sad novo vožnje, novi vozači, evo dalje. Zajedno vam.
Održite se druge, ajde. Aj sad vam, ajde, ajde zajedno. Ajde. Dobro, odlično. Bravo, kamo da vas vidim. Ajde, ajde maknite. Da, čao, bravo. Čao. Odlično. Aj, baci jedno. Baci. Baci da snimim. A, mogu li ja da bacim? A? Da bacim jedno. Da bacim jedno da snimim. Sabo. Kako ide Sulemane? Ekstra ide, ovaj vašar je najbolji, majke mi. Najbolji? Najbolji. To je vašar, ovo je pravi vašar. Bravo. Svaka čas, sve samo jedno nije dobro, što nemamo vode blizu nas. Ima tamo. Znači, sve je lepo, samo znači, voda znači, na 300 metara ima voda. A znači vašar je ekstra. Zato se. Želim svim građanima srećan praznik. Slava gradu. Neka dolazi za pazaru kod nas ovde, nema šta nemamo. Od igle do lokomotive. Tako je. Odakle si? Iz Laskovac. Da si živ i zdrav. Eme moj teć došao u kontrola. Pozdrav! Ima i mene, Mate. Za televiziju. Da. Za koju? Za portal. To je na internet. A ja sam na internet. A ona igra. Najlepo ne moj mene. Što kume? Ide li posao? Kume sve rasprude za 100 kinte kume. Ide li posao? Stoji tamo kume. Sve za 100 kinte? Nema ljudi pare kume. Nema, a? Nemaju pare kume. A vašar? Treba je vašar kad nemaju pare. Nemaju. Pa, ide li prodaje? Ide. Viš, pivce, ja i moj kolega i to je to. Da ste živi i zdravi, samo napred. Živjeli. Hoće li kod? Hoće li kaš?
Kako ide? Ne znam kažu. Ovo ide na televizor, ne?